Božić, praznik kada svi treba da pronađu mir, uživaju u društvu porodice i više budu kod svojih kuća, sve više se u današnje vreme pretvara u jurnjavu za poklonima i završavanju obaveza u odlazećoj godini. Popodne četvrte adventne nedelje koju su obeležili hrišćani rimokatoličke i evangeličke ispovesti, bilo je prilika da se malo zastane i uživa u čaroliji koju donosi ovaj najradosniji praznik. Uz miris božićnih kolača i upaljene četiri sveće na adventnom vencu, brojni izlagači i posetioci sreli su se i ove godine na božićnom bazaru u novom parohijskom domu Slovačke evangeličke crkve u Staroj Pazovi i prisetili pravog značenja Božića. Cele godine radimo, što ja kažem, 300 na sat, svi žurimo negde, radimo, borimo se za taj dinar, ali nekako kad dođe baš vreme Božića nove godine, onda se potrudimo da to nekako bude svašta po nešto i trpeza da bude malo bolja i da okupimo prijatelje, rodbinu svoju, jel sad su vremena takva da se maltene i retko i viđamo. Vremena se menjaju, sve se menja, ali Božić ostaje praznik kome se jednako raduju svi, i deca i odrasli. Kolači, medenjaci, u krugu porodice najdraže, najlepše, naravno sa slamom. Trudimo se da negujemo tu neku tradiciju, običaje, da naša ova deca ne zaborave takve stvari, tako da to u krugu porodice, taj miris sveće i tamjana sa pogačom vrućom, to je nešto što stvarno ovako daje atmosferu. Još samo da nam padne sneg. Domaćice koje nisu stigle da pripreme potrebno za Božić, sve to su mogle da nađu na Božićnom bazaru. Maštovite ukrase, kolače. Bilo je i hrišćanske literature za čije čitanje je, kažu, adventna doba, doba pred Božićem pravo vreme, kao i lepih poklona. A najlepši poklon koji možemo dati jeste naše vreme, koje ćemo posvetiti najmilijima.